Sanja sam ono dobro. Drago mi je, ja sam Darija, drago mi je. Evo naša učiteljica. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Hvala. Hvala. Kako ste? Dobrodošli. Bolje vas našli. Ne primeti. Znam, ovdje su predstave. Jest, da, da, jest, bila baš sve neki. Jest. Grupa najmlađi. Ja mislim da su oni krenu spavati. Pa, oni još uvek ovaj spavaju. Nemoj te deti na mi rada. Neću, ako kažem. Ja, hoćemo li ovdje? Je li smijem da uđem? Dobora, ti? Kako se ti zoveš? Kako se zoveš? Peter, kako se ti zoveš? Kako? Ti se zoveš Dušan? Vasilije? I sad kako se ono ti zoveš, aj mi daj prvo slovo. Dimitrije. Kupi Dimitrije. Ja sam se šalila, zapamtila sam ja Dimitrije. A ti si ovdje princeza.